Ja sam zbog svojih sranja robio i sve izgubio. Ti nisi ništa. Ne pitanje šta ćemo dalje. Znam šta ćemo dalje. Imaš problem, reci lepo imam problem. Koji problem, brate? Ja sam već popio metak za tebe. Popit ću još 5 ako treba. Ali hoću da znam, brate, zašto ginem? Znam kako. Imam sa kim. Mogu. Jesi dobro razmišljao? Jesam. Ja barem znam da razmišljam za razliku od ovog. Znam kako da uspostavim ravnotežu. Govno jedno malo, jebaću ti mater za ovo. Jedan treba da bude. Samo jedan, sedne na sredinu i eto, rešen je problem. Zapamtit ćeš ti sad ko je Vajo Đurošević. Gotovo! Gotovo! Kako Maraš kaže, tako će